svima i dobrodošli nazad na moj kanal. Hvala vam puno što ste tu, iako me nije bilo otprilike 2 mjeseca. Preskočit ću taj deo gdje se ja vama izvinjavam jer mi je žao, ali tako smo bili u mogućnosti. Neću sada da dužim. Verovatno vas interesuje šta ja to mislim o paleti, čiji naziv vidite u opisu ovog videa. U pitanju je Urban Decay Naked Heat paleta. Tako da, ukoliko želite vidjeti kako sam ja postigla ovaj make-up look, nasvite, gledajte video i ujedno ćete čuti šta ja mislim o ovoj paleti. Da li je vredna ili možda ne. E sad ovako, ubrzano ste vidjeli kako sam ja postigla ovaj make-up look. Ukoliko želite detaljnije nešto ili da ponovo snimim neki make-up look sa ovom paletom, pišite mi. Ja u paletu imam već 10 dana, ali sam je sada stvarno prvi put probala i prvi put se susrela sa senkicama. Viđale ste, sigurna sam već, tako da evo samo ću vam i ja još jednom pokazati.
Što se tiče cene ove palete, mislim da je u Sephora u Srbiji oko 6.000 dinara, ali nisam stvarno sigurna. U Beču je 55 ili 60 evra, međutim ja sam je ugrabila na sniženju od 20%, tako da me je 40 neki euro izašla paleta. Još jednom da vidite nijanse. Što se tiče palete, sve senke su neverovatno kremaste. Ja imam već jednu njihovu paletu. U pitanju je Urban Decay Gwen Stefani paleta. Međutim, senke iz te palete nisu ni približne ovim. Senke u ovoj Naked Heat paleti su neverovatno mekane, baršunaste bukvalno. Senke koje su neverovatne pigmentacije, o tome neću da vam pričam, zaista je pigmentacija fenomenalna. Matte senke se blago truse, dok su šimeraste bukvalno na granici sa kremastim. Predivno se sa njima radi, videli ste, ja sam prstom nanosila, mislim da se tako svaka šimerasta, odnosno kremasta senka najbolje nanosi. Ako mene pitate, mislim da ova paleta totalno vredi. Ja sam veliki ljubitelj ovih toplih zemljanih tonova, tako da su meni ove nijanse uvek potrebne, a i stvarno nemam ovako jednu paletu. Ukoliko tek ono birate neku malo skuplju paletu, a želite da to bude zaista kvalitetna paleta, topla preporuka što se tiče Naked Heat palete, vredi, stvarno vredi, nijanse su fenomenalne, reći ću da opravdava svoju cenu, još je bolje ukoliko naletite na neki popust, tako da eto, nisam sigurna kakve su akcije u Sephora i da li ona nekada na sniženju, ali obratite pažnju. Kada god nešto novo izađe na tržište, sve youtuberke, kako domaće, tako strane, su fascinirane i sve je to fenomenalno i najlepše na svetu, tako da više sam nekako digla ruke, nemam sad neki osjećaj kada neki proizvod vidim da sad kao moram da ga imam zato što je neko nešto rekao. Ali ova paleta mi se svidala još na početku, još ono, ja mislim da u avgustu kada su izbacili ovu paletu, svidala mi se pakovanje i nijanse i želela sam da imam, zato sam ih kupila. I ako mene pitate, ja stvarno nikada nisam imala neku posebnu želju što se tiče Naked paletica, ali da ponovo biram, jedino bih ovu kupila. I to je to. Verovatno su i ostale Naked palete, odnosno pigmentacija i tekstura senki iz Naked 1, 2 i 3 slične, ali ja biram ovu zbog nijansi i zato što je pakovanje brutalno. Što se tiče proizvoda koje sam koristila, sve imate u description boxu i da ne bih previše dužila, i to je to. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao!